Savjetnik kosovskog premijera za spoljne poslove i analitičar Azem Vlasi smatra da pregovora o teritorijalnoj promjeni Kosova nema i neće biti, ali da ima prostora za osnaživanje i povezivanje opština sa srpskom većinom. Ni Srbiji ne odgovara da imate takozvane paralelne strukture. Dakle, treba da se organizuju lokalni izbori i naravno da će Srbi biti na vlasti u lokalnim organima vlasti. Treba da funkcioniše bezbednostni sistem, dakle, policija, javna bezbednost i naravno da će u tom delu Srbi biti ti koji će obavljati te poslove. I sad se postavlja pitanje zašto sve to tako sporo ide kad može brže i onda da se okrenemo pravim životnim pitanjima. Naravno, niko ne očekuje od Srbije da izusti one magične reči, priznaćemo nezavisnost Kosova, Kosovo je država. To je unutrašnji problem Srbije za koji ja smatram da je više psihološko-političke nego li samo političke prirode. Leon Maljazogu iz nevladine organizacije Demokratija za razvoj nema ništa protiv da dvojica premijera razgovaraju i o severu i dogovore rešenja koje će zadovoljiti sve zajednice. Mislim da sever se već rešava polako. Mislim da se sever već debatira i mislim da ima jako konkretne neke ideje u Briselu kako treba ta zaštita Srba da izgleda. Mislim da ćemo imati neko rešenje gde Priština neće na dnevni nivo da vlada sa severom, da administriše sever. Građani Prištine kažu da su umorni od dogovaranja sa Srbima jer smatraju da su oni na Kosovu povlašćeni. Zato po njima treba nastaviti život u miru. Kosovo je dao sve ono što je moguće za Srbode. Oni ako hoće da prihvati državu Kosovu imaju sve. Mislim da nema u svijetu nijedna država koja je dao više nego što je dao Kosovo za Srbode. S druge strane, predstavnici 4 opštine sa severa Kosova za ponedeljak su zakazali zajedničku sednicu na kojoj će Krstimir Pantić, zamenik direktora vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju, podneti izveštaj o razgovorima u Briselu, nakon čega će se detaljno razmotriti postignuti dogovor.